Dobar dan, dragi prijatelji, nadam se da ste dobro. Danas ćemo pričati o štednji i o tome da li je uopšte moguće nešto uštedeti, pošto znamo da su nam takve primanje kakve jesu, a sa druge strane troškovi života su zaista veliki. Zim, mi živimo u potrošačkom društvu i možete pogledati, znači, na Instagramu, na Facebooku, ljudi su srećni, nose neku garderobu koja je skupocena, zatim prate najnovije trendove i u takvoj situaciji, kada mi živimo u tom nekom potrošačkom društvu koje nama diktira jednostavno takav način života da mi ili to pratimo ili ne postojimo i samim tim imamo manje samopouzdanja. U takvom potrošačkom društvu mi smo nekad primorani da pratimo te neke trendove. Međutim, nismo mi primorani ni na šta. Ljudi, možete da živite i bez toga da nemate takvu i takvu jaknu ili, ne znam, određeni tip farmerica. Znači, možete kupiti farmerice koje će se nositi za 5 za 10 godina, koja će biti takav model koji možete nositi za 5 i za 10 godina. Neophodno je da ono što kupujete prilagodite sebi i svojim potrebama. Jednostavno, bela košulja je nešto što će se nositi za 5 i za 10 godina. Kupite takav model košulje koji ćete moći nositi duži vremenski period. Nemojte kupovati nešto što će biti in sada, trenutno, davati silan novac, a nakon toga za nekoliko godina, čak i možda iduće godine, shvatit ćete da to nije nešto što je moderno. Znači, kada pričamo uopšte o tom potrošačkom društvu i o trendovima u potrošačkom društvu, ljudi misle da će kupovinom određenih stvari podići svoje samopouzdanje, biti u centru pažnje, ali to bude možda trenutno. Neće vam to pomoći da budete srećni, nasmijani, zadovoljni. Zato okrenite se štednji. Možemo da štedimo, pritom da izgledamo odlično i da budemo zadovoljni, a kasnije možemo da kupimo nešto što sebi možemo da priuštimo i što će biti mnogo kvalitetnije od možda nekih stvari koje su sada trenutno aktuelne, koje ćemo nositi godinu ili dve. Kada pričamo o štednji, prvo, veoma je bitno da mi trošimo manje nego što zarađujemo. E sad, problem jeste u tome što mi najčešće trošimo mnogo više nego što zarađujemo. Ljudi onda ulaze u kredite, koriste kreditne kartice. Kreditne kartice su katastrofa. Kada uđete jednom u taj začarani krug, nikako ne možete izaći. Kredit je naravno nekad neophodan. Ukoliko želite da kupite nekretninu ili neki dobar auto, morate da pametno jednostavno uzeti kredit. Ali ukoliko krenete u to da kupujete kreditni kartice, i kažete sebi da ja to zaslužujem, ja ću sebi priuštiti da kupim, ne znam, te čizme ili određenu haljinu, i onda ulazite u taj začarani krug gde nema izlaza. Znači, prvo i osnovno pravilo jeste da od ovog trenutka, znači od ovog trenutka krećete sa štednjom i nemojte trošiti više nego što zarađujete. Stop kreditnim karticama, čak možda nekad i stop kupovini na rate i čekovima. Kupit ću onom trenutku kada imam dovoljno financija, kada imam dovoljno novca da to kupim. Jedna od taka samih prodavaca jeste da daju sniženja. I sada vi vidite nešto je na sniženju, vi ćete kupiti to što je na sniženju iako vama ne treba. I smatrate da ste uradili nešto dobro za sebe, ali niste uradili ništa dobro za sebe. Jeste kupili neku stvar ili ta stvar možda vama nije potrebna. Ako idete u kupovinu, ako pratite ta sniženja, znači idite da kupite nešto što vam zaista treba. Znači, čujete, ne znam, sniženja su tu i tu, i sad ja idem u tu prodavnicu i kupit ću, ne znam, 10 par farmerica koji mi nije potreban, ili kupit ću 10 par cipela koji mi nije potreban. Ne, neću. Čula sam, ima sniženja, meni trenutno nije potrebno ništa. Iduće godine će meni možda biti potrebne čizme u tom periodu, pa ću ja otići. Ali iako su sniženja, nema veze, ja sada neću ništa da kupujem jer meni nije potrebno. To je jedan vid, verujte mi, kako ćete vi dosta uštedjeti. Trgovci koriste sniženja da bi zaradili, da bi upravo namamili ljude, kao što ste vi, koji žele da kupe nešto, smatrajući da u tom trenutku su na dobitku, a nisu na dobitku. Vi ste na gubitku jer dajete novac za nešto što vam nije potrebno. Dakle, rekli smo, prvo pravilo jeste da trošite manje
nego što zarađujete. Znači, svakog meseca tačno znate sa koliko količinom novca raspolažete i koliko možete da potrošite. Nećete koristiti kreditne kartice, niti ukoliko je moguće, znači neko plaćanje putem čekova ili kupovinu na rate, najbolje je kupiti na taj način što ćete zaista uštedjeti taj novac i platiti gotovinu. Pod broj 2, kupujte stvari koje su vam zaista potrebne. Nemojte koristiti te benefite sniženja jer ćete kupiti nešto što vam nije potrebno. Znači, ako su meni potrebne cipele, a one su na sniženju, ok, ja ću da idem da pogledam te cipele u nekoj određenoj radnji, ali ako meni nisu potrebne cipele u ovom trenutku, zašto bih ja išla da ne znam, gledam cipele u nekoj radnji i da vidim nešto što će mi se možda svideti, pa onda život je jedan, ja ću to kupiti. Pod broj 3, svakog meseca, na početku meseca, izdvojite određeni iznos svojih prihoda. Kažu stručnici da bi to trebalo da bude 10% vaših prihoda. Sad vi vidite da li vi možete izdvojiti 10% svojih prihoda ili ukoliko vam je plata takva da zaista mnogo malo zarađujete, možda izdvojite, ne znam, 5% od svojih prihoda, ali vi morate izdvojiti jedan, da kažem, procenat svojih prihoda koje ćete štedjeti. I na taj način na kraju godine vi ćete imati određeni siguran novac. Mada, ja znam da to nije lako i da biste svi htjeli odjednom da imate veliku količinu novca, ali potrebno je otprilike godinu, pa čak možda 2 ili 3, da biste vi imali određenu ušteđevinu. Dakle, na početku mjeseca određeni iznos novca, najbolje bi bilo najmanje 10%, stavite sa strane i to je nešto što vi plaćate sebi, ali može naravno i veći iznos ili manji iznos, bitno je da vam to postane prosto neka, da kažem, navika da svakog mjeseca izvojite određen iznos novca i ostavite sa strane. Zatim, pravilo 24 časa. Šta to znači? To znači da ukoliko vam se zaista nešto svidi i vi želite to da kupite i razmišljate o tome da li želite to zaista da kupite, da li vam je to zaista potrebno, razmislite 24 časa. Vidjeli ste neku prelepu haljinu i sad razmišljate da li da kupim tu haljinu, predivna je, razmislite, dajte sebi 24 časa. Nakon toga donesite odluku. Zatim, pravilo mjesec dana kada vi nećete ništa kupovati. Znači, kada ćete probati da ne trošite novac. U roku tih 30 dana, znači, vi nećete ići na kozmetičke tretmane, već ćete sami praviti prirodne maske kući. Ja kažem da su te prirodne maske mnogo bolje nego određeni kozmetički tretmani. Pričat ćemo o toj prirodnoj kozmetici i u nekom od mojih narednih videa. Znači, koristite eto neke prirodne maske. Probajte da sami sebe ožišate. Nemojte ići kod frizera, koristite također prirodne maske za kosu. Zatim, spremite hranu u kući i nosite tu hranu ako idete na posao ili u školu. Na taj način ćete dosta uštediti, a kvalitetno ćete se hraniti. I ako vam posao nije daleko, probajte da idete pešaka na posao, nemojte ići automobilom. Dosta novca trošimo na gorivo i nekad je bolje po nas, ukoliko je moguće, ukoliko nam nije posao daleko, da idemo pešaka na posao i da jednostavno tada se i malo prošetamo, fizički smo aktivni, a sa druge strane ćemo ju štediti. I još jedno pravilo koje ja koristim, pošto sam i ja također neko ko je shoppingholičar i dosta troši na shopping, mada sam eto odlučila da to više neću da radim, to je da u svom novčaniku nosite minimalni iznos novca koji vam je potreban za taj dan. Ja sam primijetila da uvijek kada podignem veći iznos novca nego što mi je potreban za taj dan, maltene sve potrošim. Prema tome, znači,
kada tog dana, ne znam, ste odlučili da odete da kupite neke namirnice ili nešto što vam je potrebno, ponesite određeni iznos novca koliko vam je baš za to potrebno. Nemojte nositi više novca jer ćete se naći u situaciji da možda kupite više nego što vam je potrebno i da potrošite više novca tek tako i da posle dođete kući i shvatite da ste kupili nešto što jednostavno bez veze ste dali novac za nešto što vam i nije potrebno i umjesto da, da eto kažem, uštedite, vi ste još napravili sebi veći trošak. Takođe bih vam preporučila da pišete koliko trošite tog meseca. Znači, svakog dana ili svaki put kada odete u kupovinu, vi lepo zapišete toliko i toliko sam novca potrošio. Verujte mi, ne znate na što sve trošite novac i onda kada se desi da vi krenete sa tim zapisivanjem koliko sam potrošio na ovo, na ono, shvatit ćete u stvari koliko ste novca potrošili možda na neke gluposti, a da to niste trebali i onda ćete idući put korigovati. Kada jednom krenete sa štednjom i sa ovim načinom razmišljanja, to će postati vaša navika i bit će vam cilj da što više uštedite i sve više ćete, eto kažem, ulaziti u taj neki proces štednje i na taj način i akumuliranje novca i onda ćete moći jednog dana da kupite umjesto 10 bezveznih stvari jednu stvar koja je zaista nešto što će vam trebati. Jer umjesto da izađete, ne znam, evo sada sa drugaricom u neki shopping i kupite 4-5 majica, ne znam, 2-3 pare pantalona i shvatite da vam ništa od toga ne treba kad dođete kući, pametno ćete se ponašati idući put, znat ćete šta vam treba, ne znam, potrebne su vam neke farmerice, onda ćete pogledati gde su tada farmerice na sniženju, u kojim radnjama, kupit ćete kvalitetne farmerice koje su vam potrebne i eto kažem, i eventualno tada na nekom sniženju, a nećete bez veze otići u neku prodavnicu kada su tada sniženje i kupovati neke stvari koje vam nisu potrebne. Ja se nadam da će vam ovaj video pomoći da uspete da uštedite, da kvalitetnije živite, da kupujete stvari koje su vam zaista potrebne, jer kao što sam na početku ovog videa rekla, mi živimo u jednom potrošačkom društvu gde svi su krenuli da prate određene trendove i sada vi ako nešto ne kupite, vi više niste in, vi ste neko kojem možete da mislite da ste vi neko koje manje vredan ili imate manje samopouzdanja, što uopšte nije tačno. Znači, možete, ako štedite, posle nekoliko mjeseci da kupite mnogo kvalitetniju stvar nego da ste kupili tih 10-15 nekih krpica, nekih stvari koje vam uopšte nisu potrebne. Pozdravljam vas puno, vidimo se uskoro u nekom narednom videu. Ćao!